Koja Barbara? Barbara, jesam li to rekao Barbara? Eto. Pitam Draganu i Srbu. Čekajte. Dragana i Srbo, jesam vas videla danas kad ste se zagrlili i poljubili i ja sam rekla... Usta. Čekaj bre! Jeste, vi ste stvarno, umirili ste, vi ste stvarno jedno za drugo. Kako vidim da se vataju. A one se smeje, on se smeje, nije rekao nismo. Što se ne biše usta. Hvala. Nije rekao nismo, eto, znači videla sam ja da se ljubio. Ne, da, prate bilo, zato što se ljubio sa Draganom. Situacije.